Nažalost, tako jeste. Sad ću podsjetiti i tebe i građane šta je rekao Hemingway. Države propadaju polako, polako, ali odjedno. Pa odjedno. To se isto desilo sa Nastršicom. To će isto da se desi sa Srbijom. Kada sam pričao u svim ovim emisijama da gostujem, tako će Srbija, tako će dinar da propadne. Samo onako, odjednom kad bude, znači, dugovi i sve ovo ostalo, i onda će samo odjedan puta da padne na glavu Srbije, dinar će da propadne i doći će do potpunog financijskog sloma. Znači, mi imamo slom ekološki, sve znamo šta smo od toga. Mi imamo sada slom institucija, jer ovo je slom institucija. Ej, čovječe, sad, kao to je moralno, eto, on daje ostavku, koju ostavku, znači, odmah tužilaštvo, znači, hapšenje, po komandnoj odgovornosti. Hapšenje se, i krivična prijava protiv predsjednika države, šta ti imaš da izlaziš i ti da pričaš? Ko tebe pita da li je rađena rekonstrukcija? Si ti stručnjak za to ili nisi? Znači, to je potpuno urušavanje institucija i naš zadatak je, znači, postavljanje institucija. Imamo ljude, imamo programe, ali sad je najvažnije prvi segment, znači, skloniti, razmontirati taj sistem, pohapsiti i dalje rade pravosuđe i sve ovo ostalo. Predlažem, znači, da se, to sam predlagao i posle 5. oktobra, da se uvede poseban kanal i da se Miloševiću i njegovoj Baba Juli ekipi sudi javno u Sava centru. Nema isporuke Hagu, nema. Jednostavno nećete da nas ponižavate, a predlagao sam tada, evo da ponovim, da se Javier Solana je prvi funkcioner Evropske unije koji je došao, ja sam rekao da ga vratimo nazad. Činjić je rekao, si ti normalna? Ne možeš, ti ne možeš da uđeš. Šta mi time pokazujemo? Pokazujemo da imamo moralno dostojanstvo. To znači da će svi oni koji se nalaze u institucijama države biti proterani stranci, ne iz Srbije. Ako on ostane tu, živi, nam nije ništa protiv toga. Mi smo gostoljubiv narod. Ali iz institucija će izaći svi napolje. Pričate već duže o slomu dinara. Oni kažu s jedne strane dinar je stabilan i kažu dinar je stabilan u odnosu na evro. I to je zaista tačno. 117 dinara unazad već 10 godina skoro da nema promjena. Ali da li se dinar gleda, stabilnost dinara u odnosu na evro ili u odnosu na robu koju kupujemo? Zato što ako gledamo u odnosu na robu, u odnosu na ono što nama treba, dinar je apsolutno nestabilan. Pogotovo u zadnje 2 godine cene poskupljuju na, ja mislim, na nedeljnom nivou da nešto poskupi. Tako je. Koja je cena te stabilnosti? Koja je cena te stabilnosti? Ne, da li uopšte postoji stabilnost? U odnosu na robu govorim. U odnosu na robu svaki građanin to zna kad izađe, to je katastrofa, to je već inflacija koja je prošla 40%, a oni je prikazuju 3,8, 4% inflacija. Znači, to je kompletna laž, kao što je laž i u Americi inflacija, lažno se prikazuje. Znači, taj isti neoliberalni model, i kako ga ja zovem, američki korporativni fašizam, isti način vladavine u Americi, u Evropi, u Srbiji ili ove, pošto gledaju iz okolnih zemalja, isti model je, a to je da se falsifikuju podaci. Znači, branjenje kursa dinara odnelo je na spoljno-trgovinskom deficitu 80 milijardi evra iz Srbije. Prema mojoj proceni, znači, za vladavine ovog nesretnika za ovih 12 godina i sada 13, preko 300 milijardi je otišlo iz Srbije. Kada uzmemo od Slobe Slobode, preko Đinđića i Koštunice do ovoga, oko 720 milijardi evra je otišlo iz Srbije. Znači, mi smo siromašni zato što smo opljačkani. Ako hoćemo da živimo, mi moramo da vratimo institucije sistema, mi moramo na ključna mesta da dovedemo ljude koji su stručni i zašto bi neko ko je dobar hirurg ili neko ko je dobar bankar ili neko ko je dobar inženjer, građevinar, što bi on išao da bude političar ako on može da ostane na svom mestu i on tu ima pristojno da može da živi. Znači, dinar će se urušiti, njegova prava vrednost je već negde oko 300 dinara, ali kada dođe do sloma, to je model iz 19. augusta 1998. godine, 8 godina pre toga sam isto pričao o Rusima, to je bila katastrofa u Moskvi, njihovim glavnim ljudima u Ministarstvu finansija, ministru finansija, ovim, kako se zove, guvernerima, to pa nisu hteli da čuju jer je matematika. Ekonomija je, pored ostalog što sadrži u sebi i filozofiju i sociologiju, jer se odnosi na ljude. Ona je matematička nauka, inženjerska nauka. Znači, ako ti imaš
rast bruto domaćeg proizvoda, ako ti imaš za ovih 12 godina 2,36%, 2,36%, a i to znači da ćeš ti imati, i BDP se lažno prikazuje, da ćeš ti imati prirast u ovoj godini 1,2 milijarde evra, a obaveze po kamatama će ti biti 4 milijarde evra, a sledeće godine 5 milijarde. Ja te samo pitam, a kako ćeš ti to da platiš? Ajde da spustimo gledalcima da ne bude na milijarde. Dragi gledalci, vi imate platu 600 evra, evo, prodavačica u nekoj, ti imaš 600 evra, i muž ima 600 evra, to je 1200 evra, da. A vama su obaveze mesečne po kreditu, po ovome, 3000 evra, 2500 evra. Kako se to nadomesti? Znači, može da se nadomesti tako što se troškovi, živiš bedno, ne kupuješ lekove, ne ideš, i to sigurno 70% ljudi pati, ali neće da prizna. I sad pazi, kad je ono iznosio Vukadinović i sam govorio da su, 34% je reklo loše živi, 34% je reklo da mnogo bolje živi, a oni 30% je reklo da eto tako isto. Sad sam, ovo možda nije poznato, našao sam negde da je jedna banka, mislim da Erste banka pravila istraživanje za sebe da vidi koja. 70% je reklo da lošije živi nego pre 2 godine. Znači, dolazi sada do promene, jer iz dana u dan, jer cene non stop rastu. Kako cene rastu, ti danas, evo sad, posle toliko godina, znači, otvoreno da pričamo, da izađeš da zaradiš na tržištu 100 evra, regularno, da platiš sve što treba, to je takva muka u raspadajućem sistemu. To se odnosi ne samo za Srbiju, nego uopšte gledano na tržištu. A tih 100 evra, čim ih razmeniš po 116,8 ili 9, to ode zato što troškovi rastu. I sad ćemo da vidimo gde je izdržljivost građana Srbije. Znači, izašli su na ulice kad je ovaj kreten izašao zlikovac i pobio tu decu. Izašli su na ulice, ali izašli su ulice kad su shvatili da ovi hoće da unište, da je to jedan biološki i ekološki rat protiv građana i da hoće da nas unište. Izašli su na ulice kad su kapirali, znači kad su shvatili da zlikovački režim. Isto tako će izdati kad dođe do tsunamija, kad neće moći da prežive. Za MOBA ide ispred događaja i kaže, ljudi, ajmo da napravimo organizam. Mi sad pravimo organizaciju. Mi smo tek 6 meseci što se kaže, organizovane na tom tržištu, ali izuzetno je teško. A znaš zašto je, brate Ljubo, teško? Teško je zato što on većinu potkupljuje. Znači, ne kažem, narod sad će dati deci, ne znam, 10.000, znači šta, njegova strategija, znači šta je protiv rodoljubivih snaga? Protiv rodoljubivih snaga je i dalje verovanje da Evropska unija je čudo, da je tamo treba živeti. Videli ste izjavu von der Leyen? Da. Kako to komentarišete? Gde ona otvoreno kaže, Vučić kad krade, on to radi elegantno. Da. Pa zato što je ona, protiv nje ima sigurno 10 dokaza, ona i muž, šta su sve radili. Znači, građani veruju i dalje. Građani Evropske unije ne veruju još da je kriza stigla u Evropsku uniju, a Nemačka doživljava katastrofu kakvu nije do sada imala. Da ne pričamo u Italiji, da ne pričamo, 25% siromašne u Italiji. 20 sa zvanični podatki preko italijanskim sam vadio tamo. Znači, i tako je sada po ovim ostalim evropskim zemljama. Znači, i sada građani dolaze u poziciju, znači, da bi održao se taj sistem koji ekonomski ne može da se održi. On zadužuje. Pošto zadužuje, znači, troši budućnost generacija naše dece, naših pokolenja, on to troši sada, da bi ostao još malo na vlasti i rasprodaje zemlju. Kako? Pa ne može da se vrati Kinezima 4,2 milijarde evra, onda uzme još 4 milijarde, onda im proda, ne znam, 30 tamo hektara zemlje i oni postaju vlasnici. Pa će sutra, bilo to jedna rasprava, čini mi se, pre jedno 20 godina, da je Vancouver upao u financijske probleme i 1 milijarder rekao, ok, ja ću da otkupim sve dugove Vancouvera
i onda ćemo mi da radi, onda su oni moji, onda će ti prihodi da idu u mene i ja ću sve da odlučujem. Pa šta je to? Onda se mi opet vraćamo u feudalizam. Tako da se nadam, tako da smatram da će biti izuzetno interesantno, jer se raspada, prvo zapadni sistem tih lažnih vrednosti se raspada, drugo, rasulo je potpuno u Srbiji i on će terorom i pitanje, znači, on je gotov. Sad je samo pitanje vremena i žrtava. Jer će on, ovo što se juče pokazao u Novom Sadu, on će to braniti po svaku cenu i zato mi moramo biti jedinstveni, organizovani i masovno. Masovnost je ono čega se on plati. Viš kako, pa što ako si bađao, pa što nisi izašao pred tih 100.000 ljudi da kažeš, čekaj da vam objasnim, nego kad je došao u 22 sata. Znači, to je taj mekušac, kukavičluk i sve ovo ostalo, znači on je najjači kad ide u grupaciji, znaš ono, pošto sam u Zemunu odrastao, pa ti koji su badže dok su oko njega ovo, ali čim su sami, onda ih nema nigde. Znači, mi moramo da stvorimo jedno, to je u nedeljama ispred nas i mi već to radimo, ali rekao sam šta je problem, potkupljivanje. Znači, pošto se zadužuje, on potkupljuje